sa vama, meni sve. I dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu. Na danas ovom kanalu? Je tu na, sa mnom. Barbie Afrika. Wow! Kaz! Sobite mi se na kanal. Ajde, reci. Pa, bit ću u opisu Barbie Afrika. Uglavnom, ljudi, ne vidim što mi je oko kosa. Uglavnom, ljudi, danas radimo izazove po gradu i ja ću prvo zadati njoj izazov. Jo, nemoj odmah. Ja, odmah, ne zanima me. Znači, ovako, sad ćeš morati nekoga, sad ćemo da biramo neke lepe. Je ne, lepe? ne, gledaj samo. Neke jo, lepe. Jo, kako kuće. Slušaj, neke... Joj! Neke lepe i mora, to je jednog, i morat ćeš da ga ovako da prođeš i sve onda ga ovako uhodiš pod ruku. Au, dobro, ajde. Ajde. Ko pravi? Krini. Ma spada! Znači, ti dobiješ izazov. Da, organizamo. Tako da. Ljudi, znači, isplanirali smo da ceo videmo. Ceo video uradimo tako što ćemo da hvatimo dečake pod ruku. Da. I mrzimo što mi. Tako da sad je red na mene. Ćao. Ja i Barbie moramo da se poželimo da svako od vas ima skoro devojku. Da, to nije lepo. Darkness, baš smo klip. A baš ne znam. Mi smo baš htjeli da vas ubacimo u klip, a vi ste svi tako. Zauzeti. Zauzeti. A mi smo slobođeni. Kako se kaže? Slobodne? Da! Oslobođene, što? Ajde, hodaj, trči! Evo iz mame! Evo ti papir za klip. Baš ti hvala. Evo javi se, sad mi da. Šta da kažem? Copyright! Copyright, sad. Reci čao kameri. Frank. Ana. Da. Ja baš. Dobro, ajde, hvala. Kako je to proradno? Želimo gore ruke. Javi se kameri. Čao. Zbog. Ajde, Ana. Kopret. Klipa, ja se nadam da vam se iskreno svidio, jer smo se izblamirali za sve pare, ali nema veze. Biće vlog kod mene na kanalu i drugi deo ovoga, mislim malo, ne znamo šta da snimamo, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo šta ćemo da snimamo za njen kanal, ali sve o samu link u opisu, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ćao!